To obožavanje tebe je u jedno vreme na Twitteru bilo jako popularno kroz profil Brat Pantela. I znam da smo se, bilo je sad tu i ovakvih i onakvih tweetova, ali znam da smo se zajedno smijali nekim, nekim provalama tamo. Ja sam izdvojio par komada, ako si saglasan da pogledamo to. Da mi... Samo bih želeo da još jednom, ajde, ponavljam se, stalno vezano za to. Ja nikad nisam imao ni jedan social network. To je jedan dečko koji je nepokretan iz Kraljeva napravio taj prvi profil i nisam znao ko je. Kad je krenuo, teo sam da ga ugasim i teo sam da ga tužim. Međutim, kad sam saznao i kad se on javio ko je i šta je i da mu je to stvarno za animacija i da se sa time bavi i da sam mu ja neka vrsta idola, ja sam naravno tog dečka pustio i on je stvarno uveseljavao velike jeste, narodne da, ja mase. Sam ja ga pratim i dan danas i to je bilo, to je spektakularno je bilo. Vidimo kako to izgleda. Jedna od boljih fotki naših fudbalera, Amino. Znači, on, ovo je njegov light motiv, Amino, da ti u svakoj situaciji govoriš Amino. Razumeš me, to je... Naravno, negde nalazi od tvoje fotke. Idemo dalje. Nacimo se kežmara nekim mirisom tipa bugarska ruža, uginu smo od vonja na činevera. Idemo da... I dobro ti fotku stavio gore. Da, da, strašno. Podsećamo se kumara i ja tog nekog doba kad smo žarili i ništa manje palili tu neku masu na lokaciji sever, znači baš memorija iz redova lepih. Kumara je Deki Stanković, je li tako? Da, da, to je to. Je to. Znači, braćala, Hristo, fazom, Vaskrs, čekaj da uzmem aparat sorte mobilni u levu ruku da se prekrstim lepo desnom, Amina. I za mene... Je li to sa Twittera sve? Ovo je sve sa Twittera, sa njegovog profila. Vodio Pantela braću pravoslavno na jedno jutrenje sorte liturgija pred start sezone. Evo, nek slika pokaže slučajno pono. Ovo su se neki kadrovi realno iz... Da, ovo je iz Olimpijakosa, jest. I on je stalno tu ponavljao, a Akarija skaki i kliče sa ga po Pantela. Da, sa ga po. I ovo je čuvena, znači, tri prsta Srbija. Jest, da. Da li je ovaj... Kako ti u svakodnevnom životu osjećaš tu ljubav navijača prema tebi? I kako utiče na tebe? Da li još uvijek postoji? Naravno da postoji. Naravno, sticajem okolnosti sam uzeo taj jedan lokal na Slavi i napravio prvo restoran, posle toga je ostao kafe. Ljudi svakodnevno uđu da se samo zahvale za sve što sam uradio za Srbiju i za Crvenu zvezdu. Jednostavno ti vidiš da po njihovim gestovima i po tome što oni ulaze, koliko ti značiš njima i koliko si ti ostao urezan ljudima u duboko u sećanje i da te pamte po dobrom. A mislim da je to san svakog čoveka da ga generacije pamte po dobrom. Da ono što ostane iza njega ima nekog smisla.